Ja nije imala sretan završetak u onom ljubavnom smislu. Dakle, par se nije spojio na kraju i nisu živjeli forever happy, ali je zato ona naučila toliko mnogo da je posle mogla da promeni svoje obrasce i nađe pravog čoveka. Tako se meni desilo kad sam došao iz Ivanjice u Beograd. I onda sam trebao da se nađem s jednom devojkom i mi se dogovorimo u parku. I ona gleda, kiša pada, kaže, šta ćeš u parku, jesi lud čoveč? Ja mislim na restoran park, onaj kod Kalemgdana. Tako da dešava se to u životu. Jeste se susreli ikada? Ma da, pa jesmo, ali za izbjegavanje uvek. Nekad može da spoji ljude.